Ovako, gledalci su prepoznali dobro u Dejanu i Aleksandri. Šta mi sada da googlamo? Ono što su gledalci prepoznali u njima. Milica, ali da li što? Ne, okej, okay, jasno, ja nisam... ja sam rekao za sve nas. Šta god, možemo ukucati na Google, pa od svima nama će nam ispasti... To sam rekao za sve nas, a ona će to vidjeti kad bude izašla, nema veze, ne mora joj niko to prenijeti ovdje. Da, ako sam ja loš, loš sam, takav sam kakav sam, ako sam dobar, dobar sam. To što neko vidi dobro u meni, ja se slažem i treba svako da vidi dobro u nekom. Da ne vidi loše sve kao što mi vidimo jedni u drugima, samo loše ovdje. I ne trudimo se da izlačimo i ne tražimo dobro u ljudima ovdje. Ovdje se iziskuje od ljudi loše samo. To se traži, valjda. Narod to traži, a želi dobro. A vidi dobro. Onda ne znam koje su poente šta narod tačno želi, a šta vidi. Ali odakle vamo da narod od vas traži nešto loše? Nisam ja to rekao da traži narod. Ne, sad si rekao kao narod hoće loše, a kao... Ne. Narod voli da gleda loše. Voli, svako voli da pogleda klip gdje je svađa, gdje je haos, gdje je rasprava. Svatate što ću da vam kažem? Da, to se apsolutno ne traži, razumeš? Da, da. Ali vole ih i ljubav. Ne, naravno, kako ne? Naravno. Ja, na primjer, volim svađa. Vidite, ja sam od uvijek želio da volio i htio da podrži, da neko moju ljubav podrži u realitiju. Moja se ljubav nikad u realitiju nije, samo malo. Moja se ljubav, samo malo, jebote, da, jebote. Ja poštujem što se na kraj dokazalo da između njih dvoje i što su to ljudi prepoznali, što to ljudi tako vide. Okej. I oni su dokazali to vremenom, bez obzira na sve što ljudi pričaju, ovdje što ljudi komentarišu. Nikad ja nisam rekao za njihov odnos da oni kucaju bilo što na Google, nego za nas, pojedince, a komentarisao sam Aleksandru, znači bio. U suštini, drago mi je zato što vidim da... Da su ih ljudi podržali i da u njima vide iskrenu ljubav, ne iskrenu navijek. Je li ti to vidiš? Pa ja ne bih da komentarišem. Vidi se između njih da nije baš tako hladno, nije baš da nema ništa. Zbližili su se jedno drugom, prije jedno drugo. Da li će to biti napolje ili neće, ne znam. Ali eto, hoću da kažem da, ok, super, drago mi je jer se moja nikad... Evo, o koliko ljubavi mi pričamo sad o nekoj ljubavi koja se nikad u životu nije podržala, a podržava se sad kad ne postoji. Svatate što ću da vam kažem. Znači da se moja nijedna ljubav nije podržala koliko god da je. A da sam ja navodno sad, kad sam bio na toj zadruviziji, da se o tome pričalo i da je to neki narod podržao. Taj, ne znam ko je taj narod i ne znam šta taj narod vidi, ali smatram da dobro ne vidi. Da, dobro, možda je narod u tvom slučaju retroaktivno ne mogu da vide ljubav između mene i nje koja ne postoji i da se za to glasa, a da isto tako podrže ovo, to nema istu jačinu, nema istu vrijednost. Svatate? Razumem. To ću da kažem. Ali ja ću ti kažem da nakladno ste dobili ti i mi na podršku kao veza, možda kad su gledalci videli vašu vezu i to šamaranje i tu se svađe svaki dan. Da, pa bila između mene i mine isto to tako između ostalog u tada, pa nisam bio s njom na zadrugoviziju, nikad izlazio, niti bilo koju nagradu odnio kad sam bio s njom. Prosto je bilo nemoguće da ja... Ne znam što si otišao na nagrade, ali okej. Ne, nego govorim, lupam, navodim. Evo, otišao sam na nagrade. Eto, krivo mi je što sam izgubio. Žao mi je, muka mi je, neću moći da nastavim da živim posle toga. Nažalost, mislim da će mi pomrijeti svi zbog toga što nisam. Eto, ovako je poenta da se iskompleksiram. Reklame, idemo na reklame pa ćemo nastaviti. Čisto prokomentarisao. Nije, nego... Šta ti, pa šta spomeneš? Boli me uvo, zato što... I da ti je rekao da si spomenuo, da, spomenuo sam. Šta imaš protiv toga i to je to? Protiv čega imam, Milice? Da, krivo mi je. Nema protiv ničega. Ali izgleda kao da imaš, kao da si pačen. Jeste, okej, neki izgleda. Boli mi uvo što izgleda. Pa šta, okej, spomenuo si, jesam spomenuo.